Ali brate, vidi šta ste uradili ovdje, ja sam pravo betone dva puta ovdje sa četiri. Rika? Vidi sad kako je nas ja sam čistio ovdje, brate, vidi šta ste uradili. Treba da bacaju onaj kiseonik kile, da ne dobiju virus u noge. Virus? Da, da. Zezoš da ima virus? Znaš šta je konvitit? Ne. Pa doktorski se kaže konvitit virus, hermonija. Ajoj. Dobiju virus u nogu od ove kiselize. Jer su dobile. Jer su i dobile. Zato su i otišli. Mi nećemo da dobijemo, jer mi se kupamo ulje Elf. 540 turbodizel interkuler na matokliza. Mi to znamo, zato išlo da dobijemo. Zato je jedna puna. Da, da, imamo zaštitu. Znači, sa motorom. Pa će voda. Pa će voda. Pa će voda. Pusti. Pogledaj. Pustite voda. Slušaj, idi pogledaj na svakog Renova šta piše na šoferšajni. Šta? Pa da piše... A svake šoferšajne na Renove. Kada ti misliš zašto ova sklopka ne radi? Ne radi, nema struje. Viš da je pala tamo. Gdje je pala? Vidiš da je na nulu. Ona je crna prekidač i ovaj na nulu. Treba na jedan da bude. Aha. Vidiš unutra? Da, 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 vidim, vidim. E, vidiš? Vidim, vidim. I to opterećenje i gasi struju. Zato što su se samo žene skupale, jel? Ne, što su se kupale žene. Nego? To je opterećenje. Pa malo pre si rekao da su se samo žene kupale. Samo ja rekao, onaj rekao. Koji onaj? Onaj tamo. A nije? Sad nije niko rekao. I ti mene staviš na Facebook, je tako? Jeste, i ti budeš glavni. Pa može se. Vidiš da je na nulu tamo? Vidim, vidim. Da. I vidiš i ovamo isto je na nulu, onaj mali prekidač, to treba na jedan da bude. Jedan prema jedan. Jedan, a možda treba bude na dva? Ne, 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 jedinica tamo. A na jedinici? Da, jedno piše tamo, vidiš, start. Ali ja, start pumpe. Stani, ali ja sve mislim da se Burenci ovo ispraznilo. Ne, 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 ne. Jeste to... sigurno? Jeste sigurno. Burenci se ispraznilo, u tome je problem.